Ljudi, ne znam šta da radim. Imam veliki problem u školi. Što bre, šta je bilo? Društvo me naziva štreberom, potcenjuje me i ne mogu se razvijati u smeru kojem želim. E, znam za jedno mesto čiji je moto nema lepšeg zadatka nego što je pomoći čoveku u njegovoj težnji za napretkom. Stvarno? Da. Da, tamo možda kažeš svoje mišljenja, te ne gledaju sa čuđenjem. To je mesto na kojem se medalje ne broje. To je mesto na kojem te nazovu štreberom. Tamo je druženje iznad svega. To je Centar za talente! Regionalni centar za talente Beograd 2 je ustanova čiji su osnovni programski ciljevi. Identifikacija nadarenih i talentovanih, definisanje obrazovno-stručnih i stažiračkih programa, razvijanje stvaralačke sposobnosti i saznajne mogućnosti učenika. Posticanje kreativnosti i usposobljavanje učenika za korišćenje stručne i naučne literature. Uvođenje učenika u metode naučnog istraživanja i upoznavanje učenika sa multidisciplinarnim i interdisciplinarnim pristupom rešavanja naučnih problema. Iniciranje, posticanje i razvijanje naučnog stvaralaštva mladih u oblasti prirodnih, tehničkih, društvenih i humanističkih nauka u osnovnim, srednjim, višim školama i na fakultetima. Stvaranje povoljnih, stručnih, kadrovskih i materijalnih uslova za naučno-istraživačko stvaralaštvo u oblasti prirodnih, tehničkih, društvenih i humanističkih nauka. Prvi stepenik u ciklusu rada sa nadarenom i talentovanom školskom populacijom je proces identifikacije talenata u školama. Dobro, znači počeli smo. Čim se ovako češkamo, imamo počele misli. Dobar dan. Dobar dan. Dakle, pokrenut ćemo dame na Emilije Jovanović. Dobro sam rekao tako, dobar dan. Molekularni biolog u bliskoj budućnosti. Nadamo se. Pa ajmo dalje. Gospodin koji se zove Đorđe Ogrizović, je tako? Tako je, a ti ćeš da budeš šta? Pa najverovatnije nešto vezano za zaštitu životne sredine s aspekta hemijskog inženjeringa. Tako da, eto to. Ja molim režiju, ako možete jednog stručnog konsultanta meni danas da dodelite pod hitno, vidite tamo ili ima nešto u kraju. Ne znam kako ću s njima da se izborim. Nikola, dobro. Dakle, gospodin Nikola Srzentić je okupio svoju talentovanu decu. Dakle, radi se o regionalnom centru za talente Beograd 2. Ajmo, sad smo videli ovaj uvod. To su sitna dečica nekama, a ovi više to niste. Koji su nas malo uveli u tu priču? Priča ide, kako ide ta bajka? Pa bajka ide tako što je negde 2000. godine osnovan regionalni centar za talente Beograd 2 sa osnovnim programskim ciljevima i zadacima uvođenja mladih u naučno-istraživačke procese. Taj sistem je zamišljen, radi sa 14 regionalnih centara u celoj Srbiji i program rada je počinjao sa učenicima sedmog razreda osnovne škole, odnosno sedmi i osmi razreda osnovne škole i svih razreda srednjih škola. Mi smo, znači, posle dugog niza godina polako spuštali taj nivo. Prvo, pre 7-8 godina smo spustili na 5. i 6. razred, ove godine smo već spustili na 3. i 4. razred osnovne škole u osnovnom cilju da bi pratili razvoj svakog pojedinca i svake individue koja izrazi želju da se prikloni tom programu rada regionalnog centra za talent. Imamo tu i primer Đorđa koji je u centru od 7. razreda, znači do kraja i nećemo ga ni pustiti sad i kad ode na fakultet, da ostaće sa nama. Emilija se nešto, na našu žalost, kasnije priključila sa nama, jer je ona jedan izuzetno veliki kapacitet, jedno izuzetno dete, tako da, naljutit će se na mene ako kaže dete, devojka, jeli? Neće. Znači da smo postigli jedan osnovni cilj. Znači, mi smo negde kroz proces identifikacije prošlo preko 15-16 hiljada učenika beogradskih škola. Naša obaveza je da, znači, tim procesom identifikacije, ajde da uprosti malo bude kao da je to neka profesionalna orijentacija, damo sugestije roditeljima i detetu gde i na koju stranu da usmerimo dete. Da li će oni prihvatiti našu sugestiju ili ne, nije na moranje, ali znači oni mogu da nastave da rade ono što žele. Također, velika obaveza centra je da obezbedi ovim mladim ljudima uslove za napredovanje. Znači, ja mogu da se prvenstveno zahvalim institucijama, znači svim naučnim institucijama, fakultetima koji su izašli u susret da ovi mladi ljudi kod njih mogu da rade svoje istraživanje i svoje i eksperimente i sve ostalo što im je potrebno za njihovo istraživanje, istraživački rad. Također, moram reći da
centar ne bi postojao da nije bilo sekretarijata za sport i omladinu Skupštine grada koji znači, je video vrednosti rada centra. Da kažemo da je to bio gospodin Slavko Gak, da je tu gospodin Dragoljub Kočović. Upravo to, upravo to. I ovaj Slavko Gak više nije tu, ali... Gospodin Slavko Gak, to je gospodin Kočović, gospođica Dagubić, pomoćnik sekretara također tako. Za omladinu. Jeste, znači... Čuk se sa gospodin Kočovićem malo pre. Da ga pitam kako je, šta radi, na poslu je čovjek. Rekao, Kočo, kad ćeš biti više u penziju? Kaže, ne mogu, nešu, moj, do... Tako ide priča ozbiljno. Ali... A šta? Ali to da jeste vam kažem, to je, to je... Ali radi čovjek, ono, ima koliko ćeš godina, ali nestajte. Sa puno energije, sa puno... Bravo. Sa puno energije, pozitivne energije koju prenosi na mlađe. Znači, i susreti sa, njegovi susreti sa ovom, a ja ću ponovo reći, ajde, neću da kažem decom omladinom, jeli, sada da se ne naljute na mene. Što, zašto? Tako da, onaj, tako da, onaj, i svaki trenutak proveden sa njim je vredan zlata za njih, jer, kažem, uvek prenosi neko iskustvo i da lepe, one instrukcije da lepe, znači, njima... Za život uopšte, a pogotovo za rad, kažem, ponovo, centra ne bi bilo da nije bilo tih ljudi. Emilija, da čujemo sa tvoju priču. Kako je došlo do toga da ti postaneš član kluba, ovog elitnog kluba? Priča je malo komplikovana. Polako. U suštini, ja se ceo život na neki način bavim nekim vidom istraživanja. Još kad sam bila mala i išla u osnovnu školu, uvek me je zanimala, na primjer, matematika, fizika ili neki jezici, na primjer, ruski i srpski. Mamini plakari te nisu izazivali da istražuješ malo? Pa ne baš. Tako da u srednjoj školi sam nastavila time da se bavim i glavna okupacija je bila fizika. I radila sam različite radove iz fizike, različite oblasti. I onda, eto, u jednom trenutku sam odlučila da prosto krenem malo dalje, malo ozbiljnije i... Eto, postala sam član. A kao ono ranije nije bilo dovoljno ozbiljno, pa nije bilo na ovom nivou. Stvarno? Stvarno. Kako ste vi, omladine, da ne kažem deca? Je li da fenomenalno? Ja to uvek govorim da mi imamo izvanrednu decu kakvi smo mi. Ajte vi sada, nemojte vi da sada, ovako ste stali, znam tačno kako ste stali. Ovako ste stali i kažete, lele, vidi ovu decu, da, pogledajte dobro i poslušajte dobro danas. Mi smo jedan od onih medija koji dajemo šansu da se ovakve stvari promovišu. Nije to dovoljno. Evo, gledamo ove novine, ajmo zajedno da gledamo. Dobro, promjena je plata u javnom sektoru, to može da dođe kao dobra vest. Ali poslije toga Delje htjele da pobiju upravu Partizana, poslanik skriva misicu spoternice, slučaj Sava Mala, tako dalje, tako dalje. Dakle, samo ružne vesti. Zašto? Zato što, jel, ružne vesti prodaju šta? Prodaju novine, ali to nije samo tako kod nas, to je tako svuda u svetu. I novinari obično, i sa nama je bilo takvih slučajeva da se i naš uspeh preuveličava i prikazuje pompezno da bi valjda što više ljudi na portalima kliknuli i ušli da pročitaju tu vest ili da bi, ukoliko u štampanom izdanju, kupili te novine. Ne znam zašto je tako, šteta što je tako, no mislim da je najbolje da se prikaže uspeh, da se nagrade prikažu i rada se prikaže onakav kakav on stvarno jeste, što i mi sad ovde kod vas radimo, ali eto. Uvek je bilo i nam, žalost, mislim da će uvek i biti da te lošije vesti, pompezne vesti, neozbiljne vesti prodaju novine više od nekih ovakvih tema. Ovakve teme su neophodne, bitne i mi ćemo se truditi maksimalno da animiramo i druge medije, i bilo štampane, bilo elektronske, bilo kakve. Da se bave na pravi način talentima, odnosno... vama koji, na kojima bukvalno, ali to sad nije ono kao parola počiva budu, pa nego na kome počiva ne, budućnost, nego na vama. Upravo to. I samo je bitno da se slože neke dve, tri stvari, a to je da dobijete svoju šansu. Ovde, da ne biste tu šansu tražili negde drugde. Prema tome, to je ta neka formula i ako bude dovoljno pameti, a ja mislim da u ovom trenutku hoće, onda ćete vi dobiti šansu. Evo sad čitamo promjene plata u javnom sektoru. Pa onda kažu da će sad ovi ljudi koji se zapošljavaju u ovoj nemačkoj firmi imati 2.500 evra platu. Nešto se događa, ljudi. Nešto se događa ako su te pare bile
neka prepreka da bi deca ostale ovde, nisu mogli da vide sebe, nisu imali dovoljno. Jer vi da biste se bavili naučno-istraživačkim radom, vama je potrebno da imate neki mir, stabilnost neku. Ba, ajde da krenemo te finansijske, pa sve ostale. Pa, krug mora da se zatvori. Ajde, Nikola. Krug mora da se zatvori. Znači, regionalni centar i mi u regionalnom centru smo zato i krenuli pre 7, 8, 9 godina, ne znam, ja sam koliko. Upravo da što više naših polaznika vodimo na međunarodna takmičenja. Upravo da bi videli znači, da ni tamo nije sve idealno, da i tamo postoji. Znači, ako naša deca, Emilija sa srebrnom medaljom, Đorđe sa zlatom medalje, znači osvoje, kako bi rekli u njihovom žargonu, hladno osvoje medalje. A deca bez problema. A deca iz Singapura, deca iz Indonezije se spremaju na Oxfordu, Cambridgeu godinu dana za to takmičenje i godinu dana tamo provode. I onda ih ovi naši pobede. Znači da potencijal imamo jedan izuzetan. Pa da, baš je u tome reč da smo mi sve ove uspehe uspeli ovde u Srbiji i na tim međunarodnim takmičenjima. Predstavili smo radove koje smo ovde uradili. Zato je velika zasluga svih naših mentora i u radu centra je veoma najveća, ovaj, pored naravno naše lične želje i volje da nešto uradimo. Velika je zasluga mentora koji nas uvode u taj istraživački rad i koji nam pokažu da je moguće baviti se naukom i ovde u Srbiji i da nije to toliko strašno. Mogućnost apsolutno postoji, opet sve zavisi do vas, do vaše same inicijative, da li nešto želite da uradite, da li ne ili ne želite. Ako ne želite, onda nema veze koliko mogućih opcija postoji. Mm-hmm. Ali zato jeste ta, da kažem, možda naša prednost, što umemo da se snađemo, iako smo u konkurenciji sa mnogo zbiljnijim, jačim i boljima od sebe, ali eto, na kraju rezultati pokažu da smo ipak mi bolji. Malo smo takli tu temu, znači već se obistinjuju neke stvari. A to su da mi već u centru imamo jedno, dvoje, troje ljudi, mladih ljudi, koji su pošli na master i doktorske studije van zemlje, da su se vratili, da nisu bili zadovoljni. Nije, to je dobro. Znači, polako se vraćaju stvari. Mislim, nije dobro što nisu zadovoljni, nego dobro što se vraćaju. Što se vraćaju, ali kažem vam upravo ovo što ste vi rekli, a to je, krug mora biti zatvoren. Mi moramo biti svesni da u ovom trenutku nemamo jaku ekonomiju, još uvijek. Jačamo je iz dana u dan. A ona je osnova svega. Znači, da bi ovi mladi ljudi mogli obezbediti uslove, hajde, ne iste, ali makar približne onima koji bi imali negde vani, da ostanu ovdje. Njima je, ja kad razgovaram sa njima, 99% je njihova želja da ostanu ovdje. Ali tog trenutka kad mi budemo ekonomiju malo pojačali, ovo što ste rekli, da znaju da imaju, da za svoju platu mogu da imaju jedan normalan život. Da, znači, samo da im obezbedi antistresnu postavku, pa ništa ozbiljno, da ne razmišlja. I samo i pustiti ih da rade ono što oni rade. Znači, pa to, ali pa slažem se naravno, ali ne mislim da je samo problem otići i suprotno, mislim da je dobro školovati se nekim delom, da li na master studijama, da li bakalaurskim studijama u inostranstvu. I uvek je tako i bilo i kada se Srbija poredala u 19. veku i 20. veku na osnovu državnih stipendija, studenti su odlazili u Francusku, Austriju, Nemačku i tamo studirali, ali su se onda vraćali u Srbiju i primjenjivali su to znanje ovde. I to se pokazalo kao dobro. I bilo bi dobro da to i sada tako postoji i jeste, nije problem otići negdje i školovati se, već jeste šteta kada ta mlada osoba nakon provedenih ovdje 12 ili 16 ili 18, koliko god godina, ode negdje u inostranstvo, jer vi tako automatski onda izvozite jedan gotov proizvod za strance. Pa to je tačno, ali ako se prisjetimo velikana poput Tesla i Pupina, onda bi morali da uradimo ono da ubijemo razlog zbog koga su oni otišli. A to je bilo upravo to ovo o čemu mi pričamo. Oni su otišli tamo što da nisu mogli da to... I dobro što su otišli. U njihovom slučaju jako dobro što su otišli da bi jednostavno osvetlili ceo svet. Da ne bilo Pupina, ne bi bilo ovoga, da nema Tesla, ne bi bili ovde, ne bi se vidjeli uopšte itd. itd. Ono banalno tako jeste. Upravo je to, evo Nikola je lepo ispričao, dakle ta neka ekonomska podloga daje nam šansu da vama omogućimo da lepo normalno živite, to znači da imate stabilne porodice i da možete se baviti svojim naučno-istraživačkim radom onako kako vi niste, ne znam koliko prohtevni, ali postoje neki uslovi koji moraju da se ispune. Pretpostavljam, ja sam malo laik,
malo sad ćete da se smete u sebi kad vidiš šta ovaj priča, tek da bi pričao, ali to su neke osnovne stvari. Nikola, proći ćemo malo sad po ovim malim tezicama ovdje što sam dobio. Zahvalit ću gospodin Sredinić. Tako da sam se ja malo morao da se pripremim kao za jedan dobar ispit. Vjerujem da svako večer ja tako istremio u temu, ali ovo mi je bilo zaista zadovoljstvo da, i da gledamo ove neke slike. Ajmo da vidimo prvo nešto što se zove broj 1 za našu režiju, dodjela priznanja. Da vidimo kako je to dodjela priznanja. Kogo hoće može da komentariše kao Milka Babović u svoje vreme. Izvolite. Pa, ponovo vam kažem, zahvaljujući Skupštini grada, sekretarijata za sport i omladinu, ljudima, znači iz sekretarijata, gospodinu Gaku, gospodinu Kočoviću, gospodje Cidangubić, dobijemo i tu onaj... To je ono što smo, moramo, svaka priča je povezana, tako i ova. Znači, kad vi date deci važnost da oni prime svoja priznanja u Skupštini grada, u Starom dvoru, mm-hmm. da budu tu, znači, i osete da... Jeste ono vi bili ovo, tu? Da. Aha, dobro. U delu pa rekao. Dobro izgleda. Da, hvala. Tako da, ovaj, da su oni, onaj, da se osete važni, da se osete da je ih neko u ovoj državi mimo centra podržava. Znači, onaj, a to je onda jedna od najvećih dobiti, jer kažem, ja ponovo kažem, mora da možda ću biti dosadan i pretenciozan da kažem, zahvaljujem se tim ljudima koji su koji čak i to znači nije, ajde da kažemo nešto ogromno, ali je teško dobiti redovnim putem, jeli? Kad vidite jedno dete od 7. 8. razreda koji dođe u Skupštinu grada, pa ponese utiske i na taj način ih motivišemo da ostanu u centru i da rade još više, onaj, bolje, predanije, tako da je, kažem, to jedna fenomenalna, već postala tradicionalna, tako, ovaj, manifestacija iz godine u godinu. Da li je Stari dvor, da li je skupštinska sala na Trgu Nikole Pašića, nebitno, ali kažem, bez tih stvari, znači, svaki segment je na jedan način vrlo, vrlo bitan u radu sa ovom decom. Aj, da, mi lično volimo i uvek nas obraduje sve ove nagrade u inostranstvu koje su imao svoje... Sad ćemo da putujemo mi malo i u kino, imam i tu foto izveštaj. Jeste bili vi ovde? Jeste. Ove godine, da. Nije ove godine, ovo je ove pre par godine. Ja sam član regionalnog centra za talente od pre... Godinu dana. Godinu dana. A to reče Nikola, da. A ti si već imao ovako iskustvo, da? Da, svake godine na posle republičke smotre. Ovaj, talenat ili nekog drugog takmičenja se upriliče jedan ovakav događaj. I to je to što jeste bitno i što nama znači. Uvijek je lepo kad vas vaši podrže. Prvo škola, naravno, pa onda svakako je ovako centar. Ajmo pričamo malo i o porodici. I o porodici, naravno. Pa prvo, osnovi svega je porodica. Je bilo onoga kao neostavne želje roditelje, pa kao ajde marš tamo da sviraš violinu, svaki dan po 7-8 sati. Pa dobro, to su... Detak gleda tužno kroz porodicu kako se dečaci i devojčice igraju. Je bilo toga ili je bilo su bilo drugačije? Kako su te sve u tome što porodice? Ne, to nije konkretno slučaj kod njih i kod većine dece. Ima tako individualnih slučaja koji dođu upravo to nešto što vi kažete. Znači, dođe tata, dede je lekar... Mora dete da bude lekar. Mora dete da bude lekar i tačka. A dete je sasvim nekom drugom svijetu. Dete je ko zna kako lekar. Ja sam tu malo rigidan. Ja i ta naša psihološka služba i mi onda zamolimo roditelje da izađu napolje da mi razgovaramo sa detom sami. Ajmo mi sad da razgovaramo s njima, da vidimo šta oni kažu. Šta kažeš ti? Kako je to bilo kod tebe? Pa kod mene je bilo divno. Ja nisam imala nikakvu... Pa slušajte sa tvoju, vjerojatno. Pa, možda. Verovatno. Ja nisam imala nikakav pritisak što se toga tiče. Uvek sam imala podršku, mogla sam da se bavim čime god sam htjela. Oni su uvek bili tu za mene da me podrže i hvala im na tome. Jer mislim da je podrška porodice što se ovoga tiče ključna. Ključna je, da. Da, i što se takmičenja tiče, koliko god je to naš uspeh i koliko god su nam pomogli mentori, regionalni centar i sve institucije koje stoje iza centra, opet, vi kada dođete sa pripreme, dođete kući. I ako nemate kod kuće tu podršku i ne osjetite tu toplinu doma, prosto nećete imati snage da izdržite sve i jednostavno teško je. Teško. Ti što kažeš? Pa tačno je, potpuno. Naravno da je najvažnija, najveća i najbitnija podrška porodice. I imali smo mi sreće da imamo takve porodice koje razvijaju naše interesovanja, koje razvijaju taj istraživački karakter. I to te stvari se već sve od malena na neki način približavaju deci. Tako je bio slučaj i sa mnom. Ja sam u početku mnogo više volao i bavio se istorijom i srpskim jezikom, jer je deka s kojim se šetao
ne tako, pričao dosta priča vezanih za našu istoriju, pogotovo prvi, drugi srpski ustanak i čitav taj period, da, i sve to što... I Nemanjića, naravno. Znao je... Prva jedna knjiga koju sam dobio, Nemanjić. Znao je, da. Bože, to sam je dan danas enigma. Tako da je, eto, ta podrška i razvijenje interesovanja ključna i značajna je kasnije i za čitav ovaj dalji period i za sva ova druga takmičenja i za sve ostalo čime sam se bavio i čime ću se baviti, to sve dolazi iz porodice. Dobro, sada predlažem da malo otputujem u Kinu. Zašto? Zato što ste bili također, je tako, tamo je bio Nikola... Tamo je bila Svetska geografska olimpijada prošle godine u avgustu. A šta se sad sprema? Svet ćemo sad proputovati. To ćemo posebno. To ćemo posebno. Vidim koliko je sati, toliko je sati, dobro. E sad, da hoćete da vam kažem da se uvjerite da živi program, ajde, reći ću vam baš, ako insistirate. Baš ste navalili 10 i 20 i... 2, je tako? Da vidimo da ovo je provjera. Jeste. Tačno, 10 i 22. Nemojte da se stidite 0, 11. 26, ajde, dajte dole telefon. 265-0485. Je tako, tako je. Sad ćete vama da izađe, pa se slobodno javite, a mi ćemo za to vrijeme da se otisnemo na put u Kinu. A vi ćete nama da pričate šta se tamo događalo. Broj 3 za našu režiju. Naši talenti u Kini, da vidimo taj foto izveštaj. To malo duže traje, 4-5 minuta, ali tamo nam daje šansu da se lepo ispričamo i da vidimo kakva su to putovanja, kakva su to takmičenja, da čujemo vaša neka iskustva. Evo, naša zastava. Dakle, ono što smo rekli. Nisu samo sportisti ti muzičari, već i naši mladi naučnici i tekako znaju da nose ovu zastavu i da se poklone našoj zastavi, to je istoj zastavi kada se dodeljuju ta priznanja i da slušamo svi zajedno tu himnu. Pa sad je bila jedna novinarska kampanja skoro u Francuskoj. Jeste. I upravo je povod bila Srbija i mladi Srbije. Kako deca, da li su iz centra, iz matematičke gimnazije, sa bilo kog fakulteta koji učestvuju na svetskim takmičenjima, olimpijadama znanja, toliko uspješni iz jedne male zemlje? To je za njih enigma. Znači, enigma. Jer, kažem, jedna mala populacija daje toliko. Mi smo nebeski narod, to svi znaju. Da, upravo tako. Mi nismo bilo ko. Mi smo, ko zna kakvi vam zemaljci. Mi smo najstariji narod. Geografska kultura. Geografska olimpijada u Pekingu. Znači, mi smo negde, centar je negde... Kad smo Đole prvi put bili na olimpijadi u Poljskoj? U Krakovu 2014. Ovdje u Pekingu ne. Nije imao pravo, inače bi išao, znači propozicije su da može 2 godine da ide. Znači, Svetska geografska olimpijada je takmičenje geografa, srednjoškolaca geografa pod pokroviteljstvom Svetske geografske unije. I mi smo se 2014. prvi put pojavili, osvojili tada jednu medalju, ali istekli jedna velika iskustva. Kada je u pitanju taj deo i segment takmičenja, uopšte kad su međunarodne takmičenja u pitanju, ja imam jedan svoj stav i jednu svoju tvrdnju. Naši nadležni govore da naša deca nisu uspešna na PISA testovima. Ja govorim da su naša deca najpametnija na svetu, ali ih mi nismo naučili kako treba da rešavaju određene stvari. I upravo zbog toga ova takmičenja međunarodna forsiramo u svim segmentima, znači i u prirodnim i u društvenim naukama i u geografiji, kažem, i svugdje gdje možemo da izađemo napolje kad nam to dozvoljavaju normalno raznorazni problemi u tom trenutku, da li su materijalni ili druge vrste, ali znači da bi i njih uputili na vreme, znači kad jedan učenik kao što je bio Đorđe drugog razreda vidi šta se tamo radi, da se na toj geografskoj olimpijadi mora imati podloga geografskog znanja, da je to najmanje geografija. Znači da je tu i kreativnost, i prostorno planiranje, i informisanost, znači kroz razne vrste testova, oni imaju znači aktuelnu geopolitičku situaciju u svetu na tim testovima, znači rade mnogo, znači jedno od najzahtevnijih takmičenja. Tako da smo ove godine, prošle godine u stvari bili u Kini, ali bili smo u Kini prošle godine u nekoliko onaj, znači i kao takmičarski deo. I bili smo da predstavimo Srbiju kao narednog domaćina Svetske geografske olimpijade koja je ovdje od 1. do 8. augusta u Beogradu. Mm-hmm. Znači, tu smo... To je ono što se priprema, tako? To je to što se priprema, znači ponovo pod pokroviteljstvom Sekretarijata za sport i omladinu i Ministarstva prosvete nauke i tehnološkog razvoja, znači bit ćemo organizatori Svetske geografske olimpijade. Sa sigurnošću za sada, na današnji dan je tu negde 49 zemalja učesnica, znači sa nekih 350 učesnika takmičara plus pratioci, znači bit će negde oko 500 i nešto ljudi.
pripreme su već u toku, već su, znači, godinu dana se... Jeste krenuli, jeste? Već godinu dana već pripremamo... Koliko? Svih, već godinu dana se spremamo po svih... Možemo stavimo tačku i zapet u ovom trenutku? Možemo. Izvolite. Halo? E? Mi niste bili dovoljno strpljivi. Ako se javite, ja vas molim za strpljenje, nećemo nikoga... Mada sam presekao gospodina Srzantića u pola rečenice, ali nastavite se. Tako da, onaj, znači... se i tu sad pripremamo... Godinu da... i nešto dana pripreme. Recite mi, kako, da li je Beograd dovoljno moćan? U stvari jeste, da prihvati sve te goste i da... Ali na tom nivou? Da, u potpunosti. Nema... Jer ima hostel, ima svega i svačega, ali... Ima, ima sve, znači... Nema ali. Znači ide sve, znači ja kažem ponovo zahvalan sam, eto, neke sitnice, detalji koji su... Ja ću ispričati jedan detalj je... sa pre dve godine geografske olimpijade u Cveru. Nikola, mogu sad da volim tačku i zapetu? Sve, nemojte da se izgubi, sve za... Znači, detalj, eto. Ajte vi sada, ali odmah, izvolite. Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdravljam sve u studiju. Pozdravljam sve i želim da kažem sljedeće. Pola Južne Srbije, Beograd, nemaju posla. 50 nemaju posla. Ne možemo, znate, preskačete nam puno. Nažalost, ajde, pokušat ćete nešto vi malo kasnije. Shvatio sam, ali poentu smo shvatili. 50% dece koje završavaju školu nemaju, jeste tako rekli, nemaju posao. To. Ako je to, onda idemo dalje sa ovom pričom, a vratit ćemo se i na ovo da vidimo da li je to baš tako i koliko jeste i šta se u tom smislu čini da ne bude to baš tako. Izvinite, nastavite. Ne, kažem, u Tveru bila jedna vrlo... Tver, nekih 150 km severno od Moskve, je bila svetska geografska olimpijada. Kad su oni tamo počistili sve, znači one prosjake sa ulica, sve su počistili da bi to bilo... Da bi to bilo, mi nismo u takvoj situaciji ovdje, kažem, ja kažem ponovo, zahvalan sam sad kompletnoj gradskoj vlasti, jer znači onog trenutka kad odem u skupštinu... Kako je ovo lepo što slušao, ne možete veriti? U skupštinu grada, kad odem u skupštinu grada i kažem, znate, tamo školsko dvorište nije asfaltirano, molim vas, treba mi da asfaltirate, znači završava se vrlo brzo, znači jedno veliko razumevanje. Jedno veliko razumevanje, velika pomoć, tako da onaj, ovo organizacijono moram na... Organizacijono stručno je obuhvatio geografski fakultet, ekipa ljudi sa geografskog fakulteta na čelu sa dekanom Dejanom Filipovićem. Znači, tako da su i oni položili taj svetski ispit, što bi rekli. Znate, neko voli da se u tim situacijama malo hvalim. Ja sam sa Lomanosova, ja sam namo ovamo, imamo i mi naš Lomanosov u Beogradu, imamo i mi naše stručnjake, te prema tome, ovaj, i to izuzetno velike, te prema tome, one... Samo rekli, 63, ali tako? 60-ak zemalja će doći. Pa ne znam, za sad je 49, na današnji dan ono 100% potvrdilo ona učešće. Tako da je stvarno reč o velikom takmičenju, velikoj organizaciji, veliki broj ljudi dolazi i u Krakovu gde smo bili, pogotovo u Tveru Rusije, to bilo organizovano na najvišem nivou i zato jeste bitno i da mi ovde u Beogradu predstavimo čitavom svetu kakvi smo. I ta takmičenja jesu dobra prilika da ovaj... prikažemo deo naše kulture, pa tako svake godine bude zabavno kada igramo kolo, pa onda čitava sala od 400-500 ljudi ustane da igra kolo. Više nema mesta na bini. Da, eto, vidjet ćemo i to. A i mi kao volonteri ponudit ćemo im nešto više. Opšte je poznato da su Srbi, naravno. Opšte je poznato da su Srbi dobri domaćini, tako da mi ćemo dati sve od sebe da im to takmičenje ulepšamo na neki način i da im pokažemo svu toplinu Srbije i sve lepote naše zemlje. Takmičarski deo je od 1. do 8. Posle toga ima još jedan deo, a to je postgeo ekskurzija. Znači oni imaju 6 dana posle ekskurziju po celoj Srbiji. E tako? Da im se pokažu sve kulturno. Koliko dana? 6 dana. Malo je. Malo jeste, ali je toliko negde u programu. Nekako smo napravili plan da u ovih 8 dana oni imaju jedan celodnevni izlet, u 8 takmičarskih dana da imaju jedan celodnevni izlet po Vojvodini, a ovu turu će imati u krugu. Sa Lašima. Da. Tako da vide, sve šta je onaj kažem, pripremamo stvarno, reći ću vam, znači ceremonija svečanog otvaranja Narodno pozorište.
Znači, imaće koncert folklornih ansambala Srbije, imaće znači, sve ono što možemo da pokažemo u najboljem mogućem što imamo, a imamo mnogo toga i što ste vi rekli, malo je dana i malo je vremena da se sve pokaže. 6 dana. Uz ovakve divne, znači, uz ovakve divne mlade ljude, znači, mi ćemo imati negde oko 80 volontera koji će biti u tom trenutku angažovani da rade, znači da budu po celi dan uz olimpijadu. Ja mislim da, u stvari ne mislim, nego znam sigurno da će sve proteći kako treba. Jer kažem vam, znači, nismo u situaciji da moramo da čistimo, da brišemo. Imamo sve, znači imamo uslove. Beograd ima kapacitet, ali to mora da bude jedna poruka svima drugima, jer to je jedna velika turistička propaganda naše zemlje. Kroz geografsku olimpijadu, kroz sve ono što sam ja naveo, takmičarski deo, jedan deo je i poster prezentacija koju učesnici imaju. Mi smo ove godine dali temu za poster prezentaciju, znači svih 49 zemalja sada, ja se nadam da će ih biti još 5-6 najmanje, učesnica će imati svoje prezentacije, kapaciteti i resursi omladinskog turizma u njihovim zemljama. Tako da će to biti jedan sajam turizma napravljen u jednom trenutku. Vidjet ćemo, znači, borimo se da to bude negde baš u Knez Mihajlovoj na udaru, da mnogo ljudi to vidi, da, znači, da, to bude, da to bude viđeno, da to bude znači, posećeno na svaki način. Tako da, kažem, sve smo nekako složili kockice, kažem, i stručno i praktično, organizacijalno, da to bude kako treba. Dobro, ja sad predlažem da sednemo u vremeplov i da otputujemo u 2037. godinu. Odatle mi je stigla jedna frapantna vez. Doktor Emilija Jovanović na pragu fantastičnog senzacionalnog otkrića postanka sveta na jednom pragu. Šta ćeš ti da radi? Zašto bi ti dobio? 2037. sam otišao daleko u budućnost, jel da? A šta je ono, šta je tvoje, gde si se fokusirala? Šta bi 2037. godine moglo da bude jedna takva vez? Da smo konačno na pragu otkrića čega? Šta? Pa možda nekog novog leka protiv leukemije, novog načina lečenja ili... Ali ja mislim, kada je Emilio pričao da će to biti mnogo pre. Dobro, ja sam dao šanac. Računao sam, ali moja matematika je sad čuvaju baš. Pijačna, čak ni pijačna. Gospodja koja prodaje kajmak, ja kad krenemo saberemo, oduzmem, to se ne zna ko će biti u većem užasu kad dođe kući. Ali moramo da shvatimo još jednu stvar. Šta? Kad su dame u pitanju. Da? Znate ono njihovu, daj Bože, ali odmah. Nije to tako, dete. A kad bi ti, to isto pitanje za tebe, 2037. Kako vidiš sebe tada? Pa svakako... Samo nemoj da si onaj neki ovo. Budi tako. Svakako uključen u neki tim, s obzirom da je danas bavljanje naukom podrazumeva timski rad, pogotovo u ovoj oblasti kojim ja želim da se bavim vezano za zaštitu životne sredine. Mislim da će to biti vezano nešto za prečišćavanje voda, što svakako već sada jeste problem, a bit će sve veći i veći problem u narednih godina. Kako da mi, izvini što te sečemo, kako da pročistimo vode koje su nam zatrovali bestijalnim bombardovanjem i trovanjem prirode? Ja pretpostavljam da ti se svaki put zgrči iz stomaka kada porazmišljaš o tome, jer to je nešto što traje hiljadama godina, ta kako je da ono polu vreme raspadne i šta ti znaš. Tu ne možemo ili možemo možda nešto? Pa postoje metode, a međutim one su i skupe i kako, a ne samo što su skupe, nego vi dok ne možete čitav sistem i zemljište i vazduh i vodu i sve ukupno prečistiti. Tako da, ali eto, ajde, pokrećemo od ovih, od nečega što možemo sami, od naših prečišćavanja komunalnih voda, od prečišćavanja voda koje izlaze iz fabričkih postrojenja, na to svakako možemo odmah da utičemo. Tako da, eto, ne znam gde ću biti i šta ću raditi za 15, 10, 20 godina, ali dobro, kad ovo sad završimo, da kažemo malo o sadašnjoj situaciji, šta je to sada. Evo, pričali smo ovako o takmičenjima. I tebi tačka i zapeta sleduje. E, važi. Izvolite. Halo? Halo. Izvolite. Halo, dobro dan. Izvolite. Halo. Te. Ako ste na vi, smo na vi. Odakle zovete? Ja sam Viktor. Ti si? Viktor. Viktor, izvoli. Ja sam radio test za taj regionalni centar i mene su primili i sad u subotu prošlu sam osvojio prvo mesto kad sam pravio prezentaciju iz biologije. Sjajno, Viktor. Bravo, Viktore.
U svakom slučaju ćemo... E, pa me sad zanima, da li se možda zna kad će biti dodala ili ne? Pa pazi, još informatičari imaju 10. kao što sam rekao, Viktore, kao što sam rekao, 10. informatičari imaju takmičenje svojih prezentacija, a onda ćemo u toku nedelje, najkasnije 17. će biti svečano dodela diploma, bit ćete obavešteni, bit će na sajtu centra. Viktore! Važi, hvala. Ali Viktore, hoću da, znači mi se znamo, ja hoću da i ti jednog dana... Ćao. Vrede je, gospodine Sintiću, dovoljno je bilo. Za Viktora bi se Viktor odlučio da, da je to kraj razgovora. To je odlika, to je odlika mladih naučnika. Mi smo mi još mladi naučnici, tek ćemo da, možda tek ćemo poslati, biti. Sad se još bavimo istraživačkim radom, ali se to tako priča. A dobro, to je jedna ona knjiška, jedna definicija i znači oni se svi bukvalno ponašaju po tome, tako da onaj... Ovo je jedna ona ekipa o kojoj smo mi pričali, da, o kojoj sam ja pričao, Đorđe, izvini što sam te prekinuo. Ima tačku zapet, on zapamti čovjek. Zapamtat, to je da smo mi ove godine uveli rad sa 3. i 4. razredima osnovne škole. I mi ove godine smo imali negde oko 150 rodece koji su na posebnim platformama učili programiranje. Znači da programiraju igrice. I verujte da od njih nekih... Kakav posao? Znači, jedan vrlo... Znači, to je nešto što podržava ovo što radi ministarstvo, da od 5. uvede informatiku kao obavezan predmet, jer, kažem, u 3. i 4. se pokazalo da su deca pravila igrice na 30 nivo. Uf, 30 nivo? 30 nivo igrice. Ajmo sada vi. Znate kako, dok mi se probudi gledalci, a onda kad se probude, onda su tu. Bijeljina, izvolite. Alo, dobar dan, Ešo. Dobar dan, poštovanje. E, zovem vas iz Bijeljine. Uh-huh. Prije 10-15 dana slušam vašu emisiju stalno i divni ste svugdje. Prije 10-15 dana, ne znam, bio je nekakav ljekar u vezi prostate. Molim vas da mi date, ako možete, njegov broj, gdje se on nalazi. Gospodin Mirko Jovanović je urolog, svjetski naučnik svjetskog glasa. Da je u to vrijeme bilo ovako nešto, on bi vjerojatno bio član toga. Ali pošto nije to tada bilo, on je morao nekako drugačije da to uči i da prolazi sve te faze, nivoe, kako god hoćete, ali ne mogu zato da vam dam njegov broj telefona. Ostavite vi vaš broj telefona našoj režiji, pa ću ja to da dobijem, ja ću da mu to uručim, pa ćete nekako biti u nekom kontaktu. Može tako? Dobro, gdje se on nalazi još? Pazite, dobit ćete sve informacije, ne možemo sad ovako, da skratimo ovu priču. Dobro. Dakle, ostavite vaš broj telefona, drago mi da ste zvali i drago mi da nas gledate u svakom slučaju. Hvala vam puno. Dobro, čovjek ima probleme. Tako, u tim godinama muškarci dolaze u neke probleme. Ovdje nema nekog ko će se time pozabaviti, rešimo neke probleme. Ima nas dosta u centru, ima na ovoj oblasti Life Science dosta i njih ćemo pomenuti poslije kad budemo pričali o ovom takmičenju. Imamo još ovako, 15 minuta verovali vi meni ili ne. Ovako vreme. Onda samo da ovo nastavi. Ko će da zakoči vreme? Ajde da rešimo problem vremena. To je gospodin profesor Velimir Abramović bio nekoliko puta ovdje. Jer imate i tako neko? Imamo i tako. Molim vas da dođemo prvo da rešimo prvo problem. Kad treba da recimo emisija traje precizirano je sat vremena, a treba nam još 15 minuta da malo prikočimo to nekako da stane, da spakujemo. Zato vodimo i ocu sljedeći tačno. Put. Ali ajde, sad ćemo to. Ajde, nastavit ćemo. Takmičenje... Možda zastavimo sada. Ajde, pa ćemo se pozabaviti malo regionalnim centrima, ali centrima. Dobro. Ima jedan dobar primjer, pokazat ću iz Gornjeg Milanovca. Mogu da ja samo završim? Naravno, hvala. Sve. Dakle, samo da vidimo kako lokalna samouprava podržava takvu jednu priču. Ali sad ti. Što se tiče same podrške, evo sad odmah da se nadovežem, nas troje iz centra smo od skora stipendisti Ministarstva prosvete kao mladi istraživači. Ja sam konkretno po prvi put sad ove godine, pošto je osnovan fond za mlade talente grada Beograda, dobio sredstva sa kojima sam učestvovao na ovoj posljednjoj međunarodnom svjetskom prvenstvu mladih naučnika u Stuttgartu. Ali takmičenja se poštuju, podržavaju i hvale. Pošto mi osim medalje, u ovom slučaju je bilo i pre kada se dodale ta sredstva, dobio se ova stipendija, ali sistemski takmičenja, nažalost, nisu prepoznata kao nešto što jasno može da vam koristi za dalje školovanje. I to jeste problem koji je značajan. Ja se takmičim od 5. razreda osnovne škole, imao sam dosta nagrada i u 8. razredu. Tada su se još nagrade bodovali i vrednovali za upis u srednju školu. Sada, nažalost, se više ne boduju, osim za specijalna odjeljenja. A evo sad imamo problem
uslovno rečeno, problem. To nije problem, ali jeste šteta da na osnovu i posla ovih nagrada vi na fakultete ne možete da se upišete bez prijemnog. Što je u redu, naravno, kada imate, ako nemate određenu nagradu koja bi pokrila deo prijemnog ispita, onda je to sasvim u redu. Međutim, sve zavisi od fakulteta do fakulteta, sve zavisi od toga s kim razgovarate, ko će vam reći da li se ta vaša nagrada vrednuje i boduje za upis ili ne. Svakako da mi možemo da uradimo prijemni na bilo koji fakultet i da to nije... To sam teo da kažem. I da bismo naiv sa velikim šancama, naravno, i prošli. Izvini, Đole, to je jedna stratifikacija. Recimo, pre 10 godina, kad smo krenuli u te međunarodne vode, uopšte, ja sam tada shvatio da će se negde u svetu, mislio sam da neće za moga biti sanja, pojaviti menadžeri kad su mladi naučnici. Kad idete na svetska prvenstva, kad idete, znači, pojavljuju se observeri, kako ih oni zovu, to su u stvari menadžeri i posmatrači. Ja bih to rekao skauti. Skauti, upravo to, znači, kao u sportu što je bilo. Ja kažem, mislio, video sam negde neke svoje vizije u radu centra su mi se ostvarile. Znači, ja sam najsretniji čovjek jer, znači, ove i prošle godine na tim našim regionalnim takmičenjima u komisijama su sve deca koja su prošla centar. Deca. Znači, završili fakultet, asistenti sad na fakultetima, svi su 100% bili oni. Kažem, video sam i to da će se pojaviti ti skauti, oni su se u svetu pojavili, nisu još uvijek kod nas. Ali to je to što Đorđe kaže, oni u svetu daju mogućnost stipendije, daju sve. Pomenuli smo Svetsku geografsku olimpijadu. I meni je bilo nejasno kako Rumuni uvek u vrhu. Kako? U svetu. Kako? 5000 evra je nagrada za zlatnu medalju i 500 evra mesečno godinu dana osvajaču zlatne medalje. Mi smo pre 3 godine podigli takmičenje Balkanska geografska olimpijada, znači regionalni centar je osnivač tog takmičenja zajedno sa Rumunima i Slovencima, da bismo imali još jedan stepenik gdje se naša deca edukuju. Rumuni su istog trenutka napisali pravilnik da je njihova zlatna medalja na Balkanskoj 2000 evra. Znači, kažem, nalaze načina, mnogo načina se motivišu. Ovo što Đorđe hoće da kaže, bilo bi dobro. Nije to veliki postotak. Nije to veliki postotak uspešnih na velikim takmičenjima. Znači, to je ako je maksimum 30-ak maturanata na nivou Srbije godišnje. Dati im benefit da upisuju, bez obzira što im je ona, ali to im je stratifikacija neka za rad. To im je malo opuštanje posle svega, jer pazite da vam kažem jednu stvar, ako se Emilija i Đorđe godinu dana spremali za istraživački rad, a plus toga treba da spremaju svoj prijemni ispit na fakultet ove godine, treba da rade redovno u školi. To je veliko opterećenje za njih. Šta ti kažeš? Pa nije tu novac ključan, ali nekako vidite da neko ceni to što ste vi radili, jer ipak mi smo ostali posle škole i vikendom, mi smo te radove radili punih godinu dana, svaki dan. I opet, kada se vratite sa takmičenja sa jednom tako velikom nagradom, dođete negde gde, ne mogu da kažem da ljudi ne prepoznaju tu nagradu i ne znaju o tom takmičenju ništa, ali opet imam utisak da se to mnogo manje cijeni kod nas nego negde u svetu. I zato mislim da bi nam značila bilo kakva podrška ili bilo kakva, ne znam, bilo kakva podrška tog tipa da upišemo fakultet sa nekim benefitom ili neka stipendija ili nešto tako. Ta stipendija, to je strašno važno. Pa, da, ne verujem da će neko od nas trošiti da ide na neka letovanja ili nešto. Uglavnom su to, skromna deca koja stvarno žele da se bave naukom i jednostavno to je glavni cilj dobro, svih reci, nas u celu. Tvoja oblast, ono što čime ti želiš da se baviš, da li su ti eksperimenti skupi? Šta bi tebi trebalo? Zašto bi ti potrošila? Moja oblast je bioinformatika i to je jedna, da kažem, nova oblast. Jeste. Međutim, u Srbiji nije to bioinformatika. To. Korišćenje softvera za proučavanje nekih bioloških promjena. I ta oblast, nažalost, nije kod nas toliko dobro razvijena. A postoje softveri za tako? Da, postoje u Vinči. Možda su jedni od najrazvijenijih, ako ne i najrazvijeniji softveri u Srbiji. Ja sam tu radila svoje istraživanje i oni su na jednom visokom nivou u svetu. Međutim, u Srbiji ima malo bioinformatičara, malo tih laboratorija, tako da to je, tako da ti imaš svu šansu
ovog sveta da zauzmeš svoju poziciju, svoje mesto u tom smislu. Kao pionir nečega. Da. Kao pionir, to je sjajno. To je sjajno. Bravo, bravo na tom. Bravo na izbor. Pa molim. Dobro, to je volja, želja, htenj. Znači, i izbor na kraju. Znači, na kraju je izbor. Znači, ajde da im pomognete vas troje nešto. Ajde. Da izaberemo, ne možemo sve da pustimo, nažalost. Imamo tu priču iz Gornjeg Milanovca i imamo nešto se zove informator za mlade, gde možemo da čujemo izjave vaših kolega. Hoćete to da vidimo? Ajmo to, ovo ćemo drugi put. Ne. S tim, odmah da kažem, ovaj prilog koji nećemo pustiti iz Milanovca govori o tome da lokalna samouprava prepoznala, tu su se neki klinci, za malo da kažem, neke vaše kolege, uvažene, kvalifikovali upravo za ovu olimpijadu, odnosno za ovo svjetsko prvenstvo koje je pred nama, je tako? I tu je priča o tome kako. I podrška opštine. Dakle, oni su dobili simbolične poklone. Taj momak je dobio globus, njegova profesorka je dobila neku knjigu, ali to ćemo drugi put da gledamo. Sad ćemo pogledamo upravo ovo što se, ja sam to malo skratio isto, ali ćemo da pogledamo to, to je već reportaža, tako ćemo mi da čutimo, da gledamo, ali onda ćemo se vratiti u studiju broj 2. Čime se bavi regionalni centar za talente? Mladi ljudi kojima se Srbija ponosi. Dodeljene stipendije u Udruženju za mlade Srbije. U našoj zemlji živi mnogo pametnih i talentovanih mladih ljudi. Ipak talenat sam po sebi nije dovoljan. Važno je raditi na njemu i razvijati ga. Ne dozvolite da zbog nedostatka ambicije ili volje zaboravite na svoje ideje. Bolje je da radite na njima, a u tome vam može pomoći i neka organizacija ili udruženje. Regionalni centar za talente Beograd je ustanova čiji osnovni programski zadaci i ciljevi su uvođenje mladih u naučno-istraživačke procese. A broj mladih koji svake godine postaju polaznici centra je zaista zadivljujuć. Tom prvom fazom identifikacijom svake godine obuhvatimo od 1500 do 2500 najboljih učenika. Znači na svakom stepeniku normalno da se desi odlivanje određenog procenta dece, ali znači njih 400-500 dođe do regionalnog nivoa takmičenja sa završenim istraživačkim radovima iz 14 naučnih oblasti, što je fantastičan rezultat. Tokom rada u centru, mladi talenti neretko menjaju svoja interesovanja, pa i životne puteve. Jedan od najvećih uspeha centra smatram i to da je, recimo, 5 momaka u zadnje 3 godine koji su završili elektrotehničku školu završilo na filološkom fakultetu. Centar je zaslužen zato što sam ja trenutno na biološkom fakultetu na molekularnoj biologiji, zato što to me uvek privlačilo i zanimalo, ali tek u centru sam dobila priliku da se direktno susretnem sa tim i da vidim šta bih ja zapravo posle mogla i da radim u toj oblasti, čime bi se uopšte bavila, jel te, do kraja svog života, mislim, nakon fakulteta. Nam ovaj centar za talente mnogo znači, nam pomaže zapravo da steknemo neka nova znanja i da upotpunimo svu tu sliku, prosto daje nam da naučimo nešto što ne možemo naučimo nigde drugde, zato što razvije neko naše interesovanje za oblast koju mi zaista volimo. Centar mi je omogućio da dobijem stipendiju i da upišem fakultet informacije i tehnologija, tako da informatika je moja prva ljubav, pa sam i to nastavila da studiram. Pa moje iskustva u centru su sjajna. Prijavio sam se ovde u 7. razredu, za centar sam saznao preko škole, zatim sam radio taj ulazni test i onda sam odlučio da se bavim istorijom. Takođe sam pisao i istraživačke radove u 7. razredu Despo Stefan Lazarević. Prošle godine su to bili srpsko-turski ratovi sa kojima sam učestvovala na gradskoj, to je regionalnoj smotri, a zatim na republičkoj i osvojio prve nagrade. Takmičenje na koje sam posebno ponosna jeste Imagine Cup takmičenje Microsoftovo 2013. sa mojim koleginicama sa fakulteta. Smo pobedile na tom takmičenju i na kraju otišle u Ameriku. Milan Tepić, koji je osvojio drugo mesto na Svetskoj olimpijadi mladih naučnika iz oblasti ekologije, planira da u budućnosti radi u Srbiji. Pa vidim sebe možda negde napolju da završim master kako bi dostigao još neke iskustva u laboratorijama koje su opremljeni nego naše, što je nažalost. Ali na kraju planiram da se vratim u Srbiju i da nastavim da razvijam deo Srbije u tom smeru da bi naredna pokolenja mogla da razvijaju u Srbiji, da ne more da idu preko. I za mlade talente koji se interesuju za oblasti kao što su gluma, ples, pevanje, novinarstvo i manekenstvo, postoji udruženje u kojem se mogu razviti i napredovati.
UMS postoji već 25 godina, a nedavno je, već tradicionalno, uručio stipendije svojim najboljim polaznicima. Udruženje za mlade Srbije već 20 godina stipendira talente iz oblasti glume, plese, pevanja i novinarstva. Praktično mi se uklapamo u jednu vrstu strategije koju ima Ministarstvo omladine i sporta i Ministarstvo prosvete. Ono što je jako bitno da naglasim, da članstvo u UMS-u podrazumeva besplatne radionice iz oblasti glume, plesa, pevanja, novinarstva i manekenstva. Kako si došao na ideju da uopšte dođeš u UMS i šta si to pokazao u UMS školi? Za talente. Pa da, sam mnogo talentovan. Došla sam do ideje pošto sam vidio da je to za glumu, ples i ostalo, pa hoću da budem glumac. Kako ste se vi prikazali na ispitnoj reviji? Ja sam se osjećala fenomenalno i mislim da sam jako to dobro uradila. Pa ja sam u početku imala malo tremu, ali kad sam krenula da govorim nisam više imala tremu. Mi je uopšte bilo teško, meni je to bilo zabavno, imali smo puno vremena i uz sve to što smo učili mi smo se i zabavljali. Svi članovi Udruženja za mlade Srbije mogu učestvovati u besplatnim radionicama, a kako biste postali član, morate proći kroz audiciju. Audicija će biti 22. februara, moraju da prođu kroz audiciju, jer je audicija nešto što praktično njima garantuje kasnije i njihov uspeh u ovim oblastima kojima se mi bavimo. Ne dozvolite da vaš talenat stagnira. Razvijajte ga. Na vašim interesovanjima morate raditi, bilo da se ona odnose na istoriju, informatiku, glumu, ples ili pevanje. To što ste talentovani ne garantuje vam nikakav uspeh, ukoliko ne budete uložili mnogo truda, vremena i upornosti. Direktor regionalnog centra za talente, gospodin Nikola Srzentić, Đorđe Ogrizović, ovde prisutni mladi naučnik, Emilija Jovanović, takođe mlada naučnica. Ja tako vas predstavljam, pa vi sad kako god hoćete da malo prokomentarišemo ovo što smo sad videli. Nikola, odnosno, ajmo dame da krenemo ponovno. Kako si ti ovo sve videla i kako ti se sve očini? Pa to je jedno divno iskustvo za svu tu decu, je, tako da. I za nas. Da, na ovom takmičenju su pored Đoleta i mene medalje osvojile i Nikolina Marković, osvojila je bronzanu medalju iz oblasti matematike, Uroš Filipović, srebrna medalja iz oblasti inženjeringa i Ana Mijušković, srebrna medalja iz moje oblasti, takođe Life Science, i Fedor Filipović, bronzana medalja za Life Science, tako da prosto za svu tu decu su jedne ovakve stvari mnogo lepe. Ti? Pa da, to je priča o ovom svetskom prvenstvu mladih naučnika međunarodne konferencije koja se takođe održava u Srbiji sledeće godine, 2018. I bit ćemo dobri domaćini, dolazi oko 30 zemalja i to takmičenje jeste veoma značajno, veoma zahtevno s obzirom da mora da se spremate oko godinu dana, predstavljate svoje istraživanja na engleskom jeziku pred međunarodnom komisijom koju čine profesori, naučnici, istraživači iz celog sveta. Odgovarate onda na njihova pitanja koja ne možete da predvidite, iako se mi trudimo mesecima da predvidimo sva moguća pitanja, oni uvek postave pitanja na koje nismo spremili, ali na licu mesta svakako damo dobar odgovor. Minut i po. Za završenje. Po završenje ću samo reći, znači, dve zadnje godine 600 člana ekipa na svetskom prvenstvu istraživačkih radova po 6 medalja. Znači, 100% učinak, što ne može da se pohvali ni jedna druga zemlja. Ne može. Ja mogu da kažem samo da imamo stvarno i ovo što smo videli prilog, da imamo, još ponavljam, imamo divnu decu, da im treba samo malo podrške, pomoći i da nastave da implementiraju prvenstveno ono što je Đole rekao, neka odu na par godina, godinu, dve, da onaj usavrše znanja, da svoje znanje implementiraju ovde. Kažem, ja sam najsretniji čovjek jer zadnje dve godine sam dočekao da su polaznici centra već doktori nauka, da pomažu drugim generacijama. I sama situacija u tom centru je takva da oni vuku jedni drugi. To su primjer jedni drugi. Nas u ovom trenutku gleda ceo svet. To ne znam da znate. BN televizija direktno preuzima ovaj program. Novi televizija iz Hrvatske direktno preuzima ovaj program. Naša televizija domaćina ovde u Beogradu, gde se sada nalazimo. Gleda se globalno i ovo što smo sada pričali, imali su priliku da vide ko zna da je ljudi na ovoj našoj prelepoj planeti, za koju smatram da ćete opravdati poverenje koje im ukazano i učiniti da bude i dalje tako lepo. Pogotovo vi, gospodine. U tom smislu moramo da je branimo od raznih nečistoća i onih zlih koji ne vode računa o tome. A kada si ti u pitanju, očekujem tako neka zaista senzacionalna otkrića.
Ne razumijem se mnogo u tu priču, bi lajk sam pa neću da lupetam. Mi želimo svakako... Ali ti shvataš da želim. Želim zaista da se do maksima iskažeš u tom smislu i da je to tako. Nema sumnje da se oni neće iskazati, ja sam siguran u to. Sigurno, ali će još biti toga. Nastavljamo priču, važi. Važi. To je bilo to, vama zaista hvala, puno sreće i uspeha. Hvala vam. Mi se družimo odmah posle vesti, a onda ćete čuti ko nam sve dolaze. Dolaze sve sami svjetski šampioni, vidjet ćete.